Mural posvećen Nebojši Glogovcu bio je zaštitni znak ulice Momčila Tešića u Užicu. Nastao je neposredno posle smrti velikog glumca na fasadi jedne kuće. Vlasnici poljoprivredne apoteke preko murala su stavili reklamnu ceradu. Ona je sinoć skinuta, a mural je oštećen. Bruka i sramota, ništa drugo nema. Bez teksta sam. To je strašno. Sramota i nema smisla. Stvarno sam zaprepašćena. Šta nam ne rade? Šta nam u stvari rade naši Užičani? Da li ih je stid? Ovo što se dešava je ružno, ali smatram da je to posledica opšteg stanja u državi. Zašto? Zato što izbijene na površinu vrlo ružne stvari, izbijene na površinu loše vaspitanje. Mislim da ovo nije u redu, taj kogod je uradio, kako se zove, kao što sam rekao, policija će odraditi svoje. Kada je pokojni Boban Lazić, užički mural majstor kojem je ovo bio poslednji rad, počeo da ga stvara, vlasnik kuće mu je dao dozvolu, ali je napomenuo da je fasada dotrajala i da će morati da se radi, tako da nije bilo garancije koliko će mural tu stajati. Mila Milosavljević, umetnik iz Beograda koji je radio mural Radomiru Antiću u Užicu, kaže da se uličnim umetnicima vrlo često dešava da njihova dela budu uništena ili oštećena. Mislim, više puta sam radio pod takvim rizikom i skoro nikad se nije desilo da mi neko da je neko zapravo završio taj posao. Koji... To su zgrade, pa se priča o fasadi, pa se ne znam koliko dogovaraju i onda ne bude ništa od toga. Znači, on je urađen negde na sopstveni rizik i tu je možda šteta. To je isto vjerojatno što nije urađen na pravom mestu i na, kako kažem, uz neku jaču dozvolu ili tako nešto. Na društvenim mrežama Užičani su burno reagovali na uništavanje ovog murala. Slučajno ili namerno pokazat će istraga. Ali ostaje nejasno šta se u stvari desilo, ko je i zašto uništio mural i da li je sve moralo ovako da se završi.